U prirodi kad se nađe, od izvora ništa slađe. Kad je čista svaka šuma, srce peva kao struna. A i kad me nešto mori, za zdravlje se snažno borim. Zdravo jedem, mnogo šetam, a v prirodi ja ne smetam. Naš doprinos zdravoj snazi, eko bukvar sad na snazi. A kao ananas, s juga stiže pravi tasa, kakijem eto spasa. Buka u bukva, ispod nje kladu baš milina, negde takva kladovina. Veka veverica, jede kestan, nekad žir i u šumi traži mir. Kao grana, bujnu granu svako voli, ali ne sme da se loni. D kao drvo, kroz šumu ili park šta ugledaš prvo? Visoko, lepo, uzvišeno drvo. Đ kao đeravica. Vrh je visok, šta mu fali? Tamo šetaju planinari. E kao ekologija. Ocena za nju je 5, služi da nam spasi svet. Ž kao život. Šuma i list, more i kit. Za zdrav život pravi su štit. Z kao zdravlje. Kada svakoga dana o njemu se staraš, vredan bit će tebi više nego brdo para. I kao industrija. U ime planete i svih nas ne ispuštate više dim i gas. J kao jabuka. Kraljica je ona voća neprijavljene čistoća. K kao kiseonik. Njega voli ko god diše, bolje da ga ima više. L limunada. Vitamine stalno hoću, imaju u svakom voću. J kao ljubav. Često bude naša tajna, sa prirodom je ona bajna. M kao meda. Sa južnog pola beli meda veli, uskoro odavde moram da se selim. N kao nar. Dolazim sa juga ili Mediterana. Voćkica sam zdrava i to bez mana. Nje kao njiva. Moram biti zdrava plodna da bi žetva bila rodna. O kao obod. Od gore na stano gledi, čista voda para vredi. P kao park. U njemu smo svaki dan, tu je svako radostan. R kao reciklaža. Neće da me bude velika blamaža. Otpadke razvrstavam, to je reciklaža. Kad od starom novo praviš, reciklažom ti se baviš. S kao sunce. Svima bitno, nima laži. Čuvaj ga se ti na plaži. T kao trčanje. Uvek trči, imaš pravo, a kroz šumu to je zdravo.
će kao ćilim. Kad poleti, kaže svima, nama treba bolja klima. Kao učilnica, kao košnica, ništa manje, kada i đaci stiču znanje. Kao futbol, lopta, trava, život, plak, voli sport i bit će zdrav. H kao hrana, povrće i voće jedite sad svi, o bolesti više nećete razmišljati vi. C kao cisterna, učio je mene profa, kada pukne katastrofa. Č kao čovek, krajnje vreme čiko pazi, planetu nam više mazi. Đ kao džak, u njega se smeće baca, ko to radi, ta je faca. Kako je ovo? Kao škola, pruža znanje svakog dana, zdravlje, to je jača strana. Evo nas na kraju priče, eko bukvar hrabro viče, da nas bolest sad ne vreba, ljudi moji, zdravlja treba! Neka sreće, neka sunce, te drugi promene, budi samo svoj, idi dalje i reci svakom neka zna da večno traje ljubav. Da ti drugi govore, to je život tvoj, i ne daj da te drugi promene, budi samo svoj, idi dalje i reci svakom neka zna da večno traje ljubav.